Partam, dobrodošli još jedan Minecraft tutorial sa Betsketom i drugarima. Ovo je jedan veliki TNT, tu sam sa mojim drugom Bajom, zdravo Bajo. Zdravo. E sad, Baja će da pali ovo, ja ću da snimam i da vidimo kako će ovdje ispadne. Aj kreći. Svaka drkne. Hoće da sam boga server. Evo, zabada mi već. Uj, sunce ti. Ode, sve. Kako zabada, joj, kuku mene. Ja ti kažem. Iš, sunce ti je bilo. Ovo je zbog tvojeg hamačija smrljivo. Evo, sad nije još. Zabada kad ima mnogo TNT-a. Gleo, gleo sad, gleo sad. Ajde bre, pucaj. Ja bro, kurac. Zabavim se. Hvala. Joj, ajde, pucaj, pucaj. Da polo. Evo ga. Pa neće da pukne, brate, zabada ti hamači. Nije ni bitno. Eto, to je bilo to, ovo je moj lift. To će da bude isto u sljedećem tutorialu. Evo ga, Baja ovdje vidi nešto visi u nebesima. Budala. Doviđenja.